Bojana, čestitam. Osvojili ste bodove, ali ipak je nešto bilo drugačije u odnosu na neke ranije utakmice. Pravo ste. Danas baš nismo bili onako kako smo navikli da budemo. Međutim, ne može baš svaka utakmica da bude baš na nivou. Ekipa Đerdapa je jedna solidna ekipa, dobro se branila. U nekim situacijama čak i pokazala je dosta opasna, tako da na kraju krajeva ponovo kažem, znači ne može svaka utakmica da bude na nivou. Ono što je najbitnije u ovom trenutku jesu tri boda i da su nam se bolesni igrači vratili, tako da smo sigurno od ovog trenutka još jača ekipa i spremamo se za narednu utakmicu. Dobro, nedostaju neki igrači, ali to više nije vest. Tako, to smo odavno već i rekli, znači ko je tu, tu je. Držimo već ove osma pobjeda za redom, čini mi se. Tako da to nije mala stvar i ne možete uvijek baš utakmicu da uđete dominantni, kažem ponovo, pogotovo kad je ovakva ekipa u pitanju Đerdapa koja je stvarno znatna igra. Trka se nastavlja. Tako je.